blago milostivima, jer će biti pomilovani. Milost je raj, a nemilost pakao u duši. Načelnik pakla plašio je ljude strahom da nemaju dovoljno za sebe, da uzimaju, a ne daju, da samoživo brinu za sebe. Tako je mnoge pripremio za građane pakla, gde je plač i škrgut zuba. A milostiv daje, a i Boga miluje i pridaje mu, a na sudu biće zbog milostivih dela svojih pomilovan od sviju greha svojih. Milost Božja spasava sve one koji milost Božju ištu. A milost Božju mogu iskati samo oni koji imaju veru u živoga Boga i koji su sami srca milostiva. Zato jedan apostol govori, bez vere nije moguće ugoditi Bogu. Čovek od svoje strane ne može biti milostiv u smislu hrišćanskom ako nema vere u živoga Boga. I tako vera je seme, a milost plod. Čoveče i sine čovečiji, veruj, moli se i budi milostiv, no ne uzdaj se ni u šta svoje, nego samo u milost Božju. Blaženi milostivi, govorio je Hristos. No kako će čovek biti milostiv ako su mu misli otmice, izdajstva i ubistva? Treba prvo umilostiti svoje misli i ruke će onda lako biti milostive.